Dragi moji, iznenadna poseta, vest, informacija, negde vas vodi u situaciju da reagujete malo drugačije. I ovo je važna odluka koju ćete doneti nakon toga. Prva ili druga grupa, pratite Mana Secret Ana Ritual, subscribe-ite se, lajkujte, šerujte, delite videa, postanite član ukoliko to niste. Join, pridružite mi se, svima koji su moji članovi, na veliko hvala i pozdrav. I naravno na Kofiju i na oba kanala, a svi vi koji me pratite, ljubim vas i volim, hvala što ste tu, hvala što me pratite na društvenim mrežama, u opisu videa su društvene mreže, kada koja grupica kreće i naravno zakazivanja lične konsultacije, horoskopa i astronumeroloških analiza. Kako god ja pričam sada, vi razmišljajte koju ćete vi grupu izabrati i šta će vam ona ispričati. Ja sam izabrala i krećem odmah sa prvom grupom da vidimo iznenada poseta i negdje važna odluka koje ćete doneti. Sve nekako obavijeno nekom tajnom. Moram da priznam da ova karta u samom početku može da ukazuje da postoji neka pozadina i neka namera iza neke posete, susreta, kontakta i komunikacije sa vama. To je nešto što bih vam negdje dala na znanje i upozorila vas da može sve da izgleda nekako da se odvija slučajno ili da se eto baš tako nešto desilo i da vi budete nekako zatečeni, iznenađeni i malo, ne mogu da sad kažem, malo da uzmaknete pred iznenađenjem, pred posetom, pred informacijom, pred saznanjem koje ćete imati. Jer sumnjičavost i onaj osjećaj u stomaku da nešto nije u redu, da nešto se ne poklapa, da nešto ne štima, da nešto se ne uklapa je nešto što mi je važno da vam kažem. Budite pripremljeni da neke stvari u vašem životu, da se nečega odreknete, a da sa druge strane nešto novo dođe u vaš život. Ovo mogu da budu prijateljstva, ovo mogu da budu kontakti, ovo može da bude određeni uslov koji se postavlja, ali ne uslov da vam neko nešto nameće, da vas neko forsira, da vam neko nešto preti prestićem ili nešto u tom smislu. Ne. Ovdje je odricanje u smislu da biste ušli u neku priču, da biste postali deo nečega, da biste započeli možda ljubavnu priču, da biste započeli neku prijateljstvo, da bi nešto započelo. Morate nečega da se odreknete. Navike, društvo, okruženje, stil života, način oblačenja. Možda to novo društvo, to nove prilike koje dolaze kod vas, mogu da budu kroz iznenadnu posetu, iznenadno saznanje, susret, vest. Ta vest nije za zanemariti i nekako se provlači da u toj vesti čitate negde između redova. Mnoge stvari, kažem, su stvari koje ćete pročitati između redova. Niko vama ništa neće direktno nešto baš da uputi, ali indirektno ćete osjetiti da se osjeti na vas. Ovo jeste karta koja govori o mogućnostima, o skrivenim namerama, o sređivanju nekog spornog pitanja, o možda i konfuziji koja je vezana za to sporno pitanje. Ali sa druge strane, ovo je i karta dobre sreće. Ovo je karta koja ukazuje da će vas u nekim akcijama koje budete radili, a vezano je za vaš dobitak, za neke vaše uspehe u budućnosti, imati čistu sreću. I imati onu otvorena vrata i da se pitate kako to sada. Zašto kažem da se nečega odreknete? Pa ne u negativnom smislu. Možda vaš neki nov stil života će od vas zahtevati da promenite neke navike, da prestanete sa nekim navikama. Ovo jeste karta koja govori vaše nade i želje i karta koja ukazuje da dolazite do nekih promjena pravaca, promjena želja, promjena koja dubinski s korena menja vas. Znači, želje su negdje nove. Želje i planovi su novi, ali na to je uticalo i društvo i okruženje i stil života. Ovdje se može desiti
da sve što radite, evo i lepo karta kaže, radite zarad vaše budućnosti. Ovo je karta koja ukazuje da mogu vam praviti smetnje, mogu vas ometati u planovima, mogu vam negde ukazivati na neke vaše greške, ali sve što radite, zapamtite, radite za vašu budućnost i za vašu slobodu. Ova karta govori na kraju krajeva i o vašoj slobodi i o vašem nekom radu koji će biti priznat u budućem periodu. Ukoliko je pitanju ljubav, vrlo lako se ovde može desiti ljubav sa nekim ko ima neku spolnu situaciju sa porodicom, sa decom, sa bliskim, sa voljenima, definitivno ovde su iznenađenja razna i odjednom se može desiti da iz nekog prijateljskog, finog, lepog odnosa se nešto pretvori u stvarnu ljubav i romansu, zašto da ne, ali da znate da ste mnogo više involvirani nego što mislite. Mars je tu kriv, jer Mars je akcija, Mars je delanje, Mars je borba i Mars je nagon za i inspiracija, nagon za rešavanjem nekih spornih pitanja i jednostavno rešenje. Rešenje dolazi kada se vi aktivirate. Zato kažem, možda nešto kreće konfuzno, neartikulisano, možda neke poruke, neke posete, je obeleženo nekim tajnama, ali to ne znači da vi sad treba da se prepustite i da kažete to je to. Ne, naprotiv, ovaj Mars vam ukazuje na delovanje. Možda ćete biti isprva zbunjeni, ali to je privremenog karaktera. Ovo je također rad za budućnost, ovo je karta ljubavi, ovo je karta avanture, ovo je karta poseta, ovo je karta putovanja, ovo je karta kontakata sa ljudima koji su možda negde obećali da će vas vidjeti ili da ćete se sresti, ali se sada nameštaju okolnosti za to. Nemojte da negde odustanete od nekih osoba, to mi je jako važno da vam kažem, jer mislite da neko nije želeo ili nije hteo možda da susret sa vama ili je negde igrao neku igru i taktičio. Ne, ovo je karta koja govori opet o nekoj budućnosti, ovo je karta koja govori o razmeni, ovo je karta koja govori o susretima, o komunikacijama, o posetama, o ustaljivanju nekih navika, o radnjama koje postaju u stvari toliko ustaljene da vam postaju navike. Putovanja, ali to su lepe radnje. Putovanja, susreti, pisanje, dopisivanje, novi kontakti. Znači, prosto nešto jako dobro. Iznenadna poseta i informacija kao da vam otvara ili odluka, kao da vam otvara neka nova vrata koje niste videli ranije, niste i percipirali. Ovaj broj 5 često ukazuje na buru, na nervozu, na tenziju, na biti pod pritiskom. Često smo pod pritiskom kada se od nas očekuju velika dela, velike akcije, kada se od nas mnogo očekuje, a nemamo ispred sebe jasnu sliku. Na to nas opet ovaj Neptun upozorava. Neptun u ovom kontekstu ukazuje da su sve okolnosti, kako god da je stanje i slika na našoj strani, samo da budemo izdržljivi, Mars je na kraju, samo da je izguramo do kraja. Ovo je karta kontakata, ovo je karta susreta. Ovo je karta možda i kad neki susreti, neki dolazak ili neka poseta, kada ne ide nešto po planu, nemojte odustajati ili nemojte ignorisati znakove pored puta, pa sam susret po sebi je manifestacija. Ovo jeste karta koja može da ukazuje na novosti, na novine, na promene. Ovaj susret, ova promena, ovaj put, ove manifestacije vas vode u neki novi način stil života. Možda se odlučite da se preselite, da promenite posao, da upišete nešto. Znači ovdje je sve obeleženo nekim pokretom. Ništa nije tek tako i ništa nije slučajno. Sam 5 je broj i susreta u stvari sa ljudima iz prošlosti. Uglavnom iz nekog detinjstva ili rane mladosti, koji, to su onako nostalgični, lepi susreti, to su lepe razmene, lepe energije, to su
divni trenuci, divni momenti. Kao da kroz ove posete i ove susrete i ova viđenja i čak i da ne dođe do fizički odmah susreta, može da dođe do prepiske. Pa početak nekog dešavanja i rešavanja je prepiska. Broj 5 je broj komunikacije, broj Merkura, broj razmene. On može često od nekada da se zaglavi tako negdje na pola, da se ne materializuje odmah. 5 je broj ponavljanja, 5 je broj progresa, broj šetanja, broj koji ukazuje na promjenu. Ništa više nije isto. I moram da priznam da 5 je broj iznenađenja, sad mi pade na pamet, i iznenađenja koje dobijete porukom. Znači, prvo ovdje ide razmena poruka, informacija, pa posle malo neprijatan osjećaj da nešto morate dati, da se nečemu morate prilagoditi, pa ova sloboda, pa ova privrženost, pa ova akcija. Znate, možda vi saznajete iznenada kroz neku posetu ili kroz neko društvo ili kroz neki iznenadni neki tok događaja koje se nekako izbacuje iz neke kontrole situacije, izbacuje vas iz koloseka. Možda u tom izbacivanju iz koloseka, možda vam je to dobro došlo da vidite stvari iz nekog drugog ugla. Ovdje se radi definitivno da ćete raditi neke stvari koje ranije niste radili. Nečemu što ste se opirali, nešto što niste vidjeli kao vašu svrhu, vaš motiv, da ne postoji možda ni svrha, ni motiv, ni razlog da to radite. A sada ćete raditi. Eto, broj 5 je vrlo naobičan. Evo sad još jedne karte koje govore, ovo je kompas, ovo je karta naći pravac, ali naći ćete vi pravac i rešenje kada budete u situaciji, kada budete znali pravu činjenicu, pravu informaciju. Ovo jeste karta koja vam može ukazati, vidite, donošenje odluke i informacije koje vi budete imali i negdje plan za budućnost. Radit ćete na osnovu pomoći informacije ljudi koji su vam već pomagali, koji su već bili uz vas, koji su se već pokazali kao dobronamerni i koji već imaju određeno znanje. Ovo jeste definitivno karta promjena pravca i ovo jeste karta iznenađenja. Moram da priznam da će vas iznenaditi još jedna osoba, možda ne baš prijatno, kao prepreka, kao neko ko zaustavlja vas negde u nekom radu, u nekom progresu, budite oprezni, naročito ako su neki poslovni aspekti u pitanju i naročito ako je vezano nešto za inostranstvo, može tu da bude da vas neko u nekim vašim planovima zaustavlja vaš prosperitet i razvoj i zaustavlja vas u informisanju, odnosno nemate pravu informaciju, ali kažem, to ne može da zaustavi neki vaš pravac koji ste zauzeli ili mišljenje koji drugi imaju o vama. Ovo jeste karta koja također i govori o ciklusu i o novim društvima i novim ljudima koji će biti prisutni u vašem životu. I ne zaboravite, opet bih rekla, sve što radite, ovaj napredak, ovo usmerenje, radite zarad vaše budućnosti. I kao da ste vi sada na u nekom prelaznom periodu, u nekom prelaznoj etapi. I polako neke stvari rešavate step by step. Da, novi ciklus, novo okruženje, novi ljudi, nova prilagođavanja, malo i sumnjičavosti, malo i nesigurnosti, malo i nelagodnosti, malo i nepoverenja u druge ljude jer su vas izdavali, napuštali i pravili greške i loše procene i ocene vama, davali vam neke podgrejavali neke vaše sumnje, davali vam neke pogrešne signale. Sve je to znak. Opet mi je ova karta u stvari najljepša. Ovo je sedmica srca. Sedmica srca je avantura i ljubav i ljubavna dešavanja i mnogo toga što se menja. Menjate se vi pa se menjaju i okolnosti. Sve kreće ovdje je naglašeno od vas. Iznenada poseta, susret, viđanje, grupisanje,
komunikacija, otvara vama priliku i šansu da promenite mnogo toga u vašem životu. Dolaze vam novi ljudi u vaš život, ali to će vas menjati drastično. I neko vas može zadržavati, to nije sporno, uvek tu biva tako. Neko ko nema baš razumevanje za neku vašu želju, ne razume vašu potrebu za nekom vašom slobodom. Ne zaboravimo, ovo je karta koja govori i o slobodi. Želi možda da vas sebično zadrži uz sebe, pored sebe. To može da bude i ljubavni, emotivni partner, to može da bude i neko iz porodice, to može da bude neko iz kompanije, iz posla. Sve ćete vi to prevazići, jer ovaj kompas uvek ukazuje da ćete se vi skoncentrisati i negde jako lepo snaći u nečemu što je novo. I ova osoba može samo da vas malo opstruiše, da vam unosi nemir, nervozu, da vam odlaže planove, na primjer, da vam odlaže putovanja, ali ne može da vas pomeri sa nekog vašeg glavnog cilja. I odluku koju ćete doneti, ne brzajte sa odlukama, to mi je važno da vam kažem, ne brzajte, ne forsirajte, čekajte da se okolnosti nameste i najverovatnije ćete raditi sve nešto iz drugog puta, iz drugog dela, iz neke pozadine ili u zadnjem trenutku, ali nemojte to da vas plaši, to treba da vas raduje. To znači da ste dobro osmotrili onu drugu stranu. I ovaj Mars uvek ukazuje da ćete delati, da nećete zakasniti. Tako da nemojte imati strah od nekog kašnjenja. Nigde vi ne kasnite, a iznenadne posete samo su posete koje vas negde guraju ka nekom cilju i nekom napretku. Idemo na grupu broj 2. Da vidimo. Šta se u toj grupi broj 2 dešava? I što je to važno i posete i iznenađenja i odluke i vaša reakcija, da vidimo. Ovo jeste karta ljubavi, ovo jeste karta i dece, karta koja ukazuje na zabavu, na provod. Da, može da bude iznenađenje na polju ljubavi ili u vezi dece, u vezi bliski i definitivno ova karta koja govori o iznenađenjima i iznenadnim nekim dobicima i o nekom prosperitetu kroz neko rizikovanje, ajde da to tako kažem. Također ova karta može da bude i karta koja govori o kreacijama, o stvaranju, o inspiraciji, karta koja govori da mnogo toga može biti stavljeno na kocku što se vas tiče, doslovno tako bih rekla, i govori o nekoj neustrašivosti i vašoj hrabrosti, ali isto tako i upozorava vas da ne rizikujete previše, jer ovo jeste osnov kuće koja govori negde o ili situacijama. Nemojte dovoditi sebe zbog ljubavi, zbog preterane emocije ili izloženosti nekim stvarima i nekim situacijama sebe u ili situaciju. To vam naročito naglašavam kada je u pitanju ljubav, kad je u pitanju emocija, strast, kada je u pitanju neke stvarno bitne, krucijalne, važne odluke, jer ovo jeste karta koja vam kaže pitanje života i smrti, kaže karta i sticanje moći, odnosno dobijanje i korišćenje moći. Dobro i pažljivo koristite vašu moć koju ćete sticati. To može da bude i sticanje samostalnosti, to može da bude i dobijanje nekog nasledstva, sređivanje nekih papira i dobijanje nečega u vlasništvo što će vam dati određenu moć i slobodu da delujete. Nemojte rizikovati. Poenta priče, nemojte previše rizikovati, nemojte se upuštati možda u rizike koje ste se upuštali ranije. Jer ova karta ukazuje na odgovornost. Peto polje nije samo polje dece, polje je i odgovornosti. Polje je i koliko imamo osjećaja i koliko imamo u stvari kontrole nad nekom situacijom koja nam izmiče kontroli, a često je ovo karta koja uglavnom ukazuje na rizike. Također, ova karta ukazuje i na glumu i na prevarante, tako da, dragi moji, iznenađenja nam mogu praviti naši bliski i naši voljeni. Iznenađenja nam mogu praviti osobe na koje smo mislili da će nam pomoći rešiti neku situaciju i rešiti neko sporno pitanje. Osobe koje smo
možda zatražili neku pomoć ili potražili pomoć, mogu nas razočarati jer pokazuju svoje pravo lice. Pokazuju svoju moć. Možda su ranije bili u nekoj nemoći, sada su u moći i sada u stvari demonstriraju tu vrstu. Ovo je karta glume, farse, demonstriranja, pozorišta, ovo je karta igre, ovo je karta lažova. Sad biram reči, pokušavam da uklopim. Ovo je karta koja kaže ljudi vremenom pokazuju što to može da bude iznenađenje i poseta. Da vi saznajete informacije i neka spoznaju nekim ljudima, naravno i kroz vaše situacije i kroz neko vaše materijalno i emotivno stanje koje jeste, ali vama možda zatreba neka pomoć. Eto, u toj pomoći vidite ko i kako se ponaša i ko i kako želi da vam pomogne ili ne želi da vam pomogne i ko i kako demonstrira neku vrstu, ajde da kažem, ovo je karta sile, moći. Također, ovo može da bude i karta koja je uslovljavanje. Može vam se desiti da okusite jednu nekako malo i nezgodnu situaciju, a tiče se nekog uslovljavanja. Uslov da nešto dobijete će postojati. Vrlo lako se može desiti jer se vi možete iznenaditi u emotivnim odnosima, u poslovnim. Znači, to ne bi trebalo da vas negdje... Ovo jeste karta relationships, odnosa, ovo je karta lepote. Samo da vidim, do it with your... Ovo sve uradi u vezi, radi partnerski, ali znate, kad ja vidim opet 8. kuću u sredini, to je partnerova kuća, to baš nije optimistički u smislu da vam ja sad kaže, pa dobro, karte vam kažu da uradite kako vam kažu. Pa nemojte da uradite kako vam kažu, jer to je dobro za nekoga, ali nije dobro za vas. Ovo može da bude traženje izgovora. Ovo može da bude da budete u nekoj situaciji ili. Setite se da mnogi glume, da mnogi glumataraju moć ili glumataraju. I da se ono, što se kaže, niči ne gori do zore. Ova karta drama, scena, poza, pozorište. Vi možete biti u stvari uključeni u nešto da bi neko izbjegao neku obavezu prema vama ili da vam nešto ne učini ili učini vašem detetu ili učini vama bliskoj osobi. Može vas dovesti u situaciju da imate pogrešno mišljenje, pogrešnu sliku, pogrešan zaključak, lažnu sliku. Zato je ovo karta glume. Gluma je gluma, teatar je teatar, pozorište, znači film i film. Budite oprezni da vi ne budete glumac u nečijoj predstavi, da vas neko ne pomera sa ulogama kako želi. Ne prihvatajte na sve ili ništa. U stvari, prihvatite ili sve ili ništa, ne prihvatite osrednje. Nemojte prihvatiti da budete negde sporedni. Bez uvreda sporednim glumcima, obožavam sporedne glumce. Oni su final touch, oni su definitivno nešto što začini svaki film i predstavu. Ali ovdje se radi o vama. Ovdje se radi o nekoj vašoj ulozi. Ovdje se radi o nekom vašem susretu, o nekom vašem iznenađenju. Ovdje sve kreće lepo, ovdje sve kreće dobro. Ali doći ćete u situaciju da zatreba možda asistencija, pomoć, možda ponuda, možda prilika od osobe koje nisu baš ni čestite, niti se drže pravila, niti poštuju red, niti imaju čojstvo i junaštvo. Mislim, prosto sad pričamo o nekim ne trendovskim stvarima, a u stvari sve je to trend. Sve je to trend, to junaštvo mora da postoji i red i disciplina i da se zna ko je ko. Sad, malo idem okolo pa naokolo, ali pokušavam da vam kažem da iznenadni susret i vesti, iznenađenje i vaš odgovor mora da bude ne. Ukoliko vas nešto čini da se osjetite nelagodno, neprijatno, bolje je reći ne, jer će vas tako više poštovati. I naravno, da vi to uradite sa nekom melodramom, kad svi glume, pa glumite i vi. Prepoznaćete vi te ljude, prepoznaćete fejkiranje, lažiranje, pranje ruku metaforički. Prepoznaćete laži, prepoznaćete igru
igru partnera, laž, marifetluk, prepoznaćete kogod da vam je partner. To je partner u bilo kom smislu te reči. Prepoznaćete igru i prepoznaćete nadmenost, prepoznaćete nadigravanje, prepoznaćete da je mnogo to, prepoznaćete ko je kupljen, ko je prodat, ko je kakav, ko se za koliko prodaje. Sad da vam to figurativno, ima ljudi koji svoju čast i poštenje neće nikad prodati, ni na prodaju. Znam da to zvuči kao utopija, ali verujte mi ima i šta bi bilo da nema takvih ljudi, pa onda ovo bi sve to otišlo u propast. To me naravno raduje da takvih ljudi ima. Tako da ne dajte se jer ovdje iznenađenja može da bude koliko volite. Ovo jeste karta puta, ovo jeste karta procedura. Budite oprezni u nekim zakonskim procedurama ili čisto može da bude znak da neko, osam polje, može imati osvetničku tu neku želju, ostrašćenu želju da vas negdje nešto kazni, da vam neki penal napravi, da vas nešto demorališe, da vas negdje osujeti, da vas negdje blokira, jer nešto niste dali, nešto niste pristali, niste potpisali, niste dozvolili, niste zažmurili na jedno oko, niste pristali na prevaru, niste pristali na kompromis. Znači ovdje kompromisa nema, ovdje kompromisa, dragi moji, ovdje je, jako su čudne karte izašle. Iznenadna poseta, vest, informacija, ovdje nije poseta u pitanju, ovdje je stanje. Ovdje je da vi gledate ljude ispred sebe i da vi ili pristajete da učestvujete u tom pozorišnom, ne pozorišnom, nego performansu, laži, ili odbijate. I to će neko da gleda sa strane, to će neko sa strane da posmatra. Ovo može da bude i neki poziv vama, jako lep poziv, i da znate, vi možete biti na testu, by the way. Vi možete da budete i na testu kroz ovakve situacije. Eto, vas neko gleda i posmatra i vidi koliko vi držite nešto do sebe ili ne želite, koliko vi volite. Ovo je karta ljubavi. Ovdje nije ljubav samo prema deci i prema bližnjim, ovdje je ljubav i prema sebi. Je li tako? Šip je putovanje, šip je promjena, transakcija. Vidite, vi možete vrlo lako doći u iskušenje da uradite ili situaciju, ali planirajte budućnost. Zašto vam sad to kažem? Ova karta je karta kooperacije i saradnje i karta koja kaže odluka. Ova je karta kaže rezultat nekih odnosa koji su fair i koji nisu fair. Ovo je karta rezultat sudskih sporova, ovo je karta odluka. Da biste vi doneli pravu odluku, vama je potrebno vreme i vama je potrebno da ne žurete i vama je potrebno da saberete rezultate i vama je potrebno da ne idete u ili. Recimo, partner vas uslovljava da uđete u neku priču i odnos, da finalizujete nešto. Sad namjerno kažem uslovljava jer 8 je, odnosno 8 polje je uslovljavanja i karta da vas niko ništa ne pita tako i kako je. Ili karta koja govori o forsiranju i snazi nekog ko vam je oponent ili nekog ko vam je partner. U moći da vas izmanipuliše. Nećete to dozvoliti, vidite, ova karta broda je karta odlaska. Samo treba biti strpljiv, samo treba voleti sebe. Samo trebamo nekad i napraviti dramu i scenu, pa zašto da ne? Zašto i vi da ne napravite nešto korisno za sebe? Zašto i vi da ne koristite metode koje koriste oni? Ovo jeste karta i medija, da ne kažem laži. Ovo jeste karta, samo da vidim, dobro sad. Neću o romansi, ovdje se ne radi o romansi, ovdje se radi o strasti. Ovdje se radi o emociji koja je duboko, o onoj osvetničkoj nekoj energiji koja dolazi iz dubine duše nekoga prema vama. Neću da vas plašim, vi ste ti koji kontrolišete situaciju. Zato sam vam odmah rekla,
Sve ovo u čemu ćete vi biti iznenada i odlučivati i rešavati je rezultat prošlosti. I sada se vi suočavate. Kakva je vaša reakcija? Drama, gluma, isto ono što i oni rade. Isto što i on radi ili ona. Radite onako ponašajte se onako kako se oni ponašaju prema vama. Budite ogledalo. Tada vam neće moći ništa. Evo sad recimo pada mi na pamet ogledalo. Kao one karti, ne znam, Haunted House ili Tarot ili ne znam sad koje beše to karte. Setit ću se, nije ni bitno. Eto, sad sam se setila tarot karte u kome je ogledalo i ogleda se jedna osoba, u stvari ogleda se i vidi ono što je realno. Vi budite to, ne budite vi to ogledalo, vi budete osoba koja se ogleda u ogledalo, ona druga strana i ponašate se u skladu sa tom drugom stranom. Ako su oni fini, dobri ili on ili ona dobri prema vama, bit ćete vi, ukoliko ne, dobit će te osobe isto ne. Znači, nemojte pristajati na kompromis i nemojte pristajati na bilo koju vrstu ili, jer ova središnja karta kaže koriste moći, koriste načine, koriste magiju, koriste nedozvoljene sredstva. Kad kažem magiju, ne mislim da je magija. Nedozvoljeno radimo je svakodnevno i svaki dan nešto magijamo i mantramo i pričamo i dozivamo. Ne mislim to, mislim na jednu opasniju zonu, kako bih rekla. Da, ova je karta, odoh ja sad u nešto drugo. Ali pokušavam da vam kažem da ova baš druga grupa mi je, izbegavam neke reči da kažem, ali me čitate između redova, vi kome već znate dugo. Ovo je karta promjena, ovo je karta vesti, ovo je karta informacije. Ova informacija dolazi na kraju. Sve vi ovo treba da uradite da biste ovu informaciju dobili. Rekla sam vam da ćete biti na testu, definitivno. Znači, vi iz druge grupe. Sve ovo morate da prođete i sve ovo test za vas. Ali posle tog testa, kad vi položite taj test, vi ste ga položili zauvek. Vidite, ova karta vage, 7. polja, ovo je zauvek. Ovo nije privremeno. Ovo nije, pa imat ću prilike da položim ponovo test, pa polagat ću neki, ne. Oktava više. Više ništa nije isto posle ove situacije. Iz ove situacije vi izlazite. Vi saznajete, spoznajete, reagujte u skladu sa osobom. Ako vas neko odbije, to je znak da vas ne zanima, da vi niste predmet razmišljanja, da vas neko otaljava. Ako vas ne percipira, ne reaguje, ne uvažava, nikada i neće. Ako laže, lagaće iznova. Eto, to hoću da kažem. Tako da ovdje će biti velikih promjena, ali mislim da ćete vi finalni, onaj konačni udar zadati sa nekim vašim odlaskom. Ja mislim da ćete vi, dragi moji, tako da iznenadite. Nije ovdje pitanje iznenađenja vama, nego ćete vi iznenaditi onu drugu stranu. Ja se unapred radujem jer ovdje će biti niz nekih događaja. I kažem vam, ne pristajte na kompromis, ne pristajte na uslove koje vam se nude, jer imaju bolji uslovi spremni za vas. Postoji nešto bolje za vas. I samo strpljivo sačekajte. Eto, nadugo, naširoko, ali morala sam sa ovom grupom, takva je. Ljubim vas i volim, pratite me i vidimo se na nekom drugom videu.